me skroz izludiš. Oh, da možeš da imaš svoju planetu, kako bi je nazvao? Jel odgovaram na pitanje? Nazvao bi je... Ja sam super zvezda za tehnologiju. Joj, uhapsite tog bula! Nazvao bi je Zekina planeta dobrodošlice. Ako me ne pustiš, onda ću ja da uzmem da pucam laserom iz očnih jabučicom. Da možeš da imaš svoju planetu, kako bi je nazvala? Smiland. A šta je? Od pripremljenog, ajbi, evidentno. To je originalnije nego tvoje. Jeste. Slađe.